Ljudi, dobrodošli u novi klip. Sa mnom je tu Miško. Vidite. Danas ćemo raditi dva challenge-a. Crossbar challenge i challenge u pimpovanju. Sad, dosta je jako sunce sija i da počnemo. Ja ću prvi početi. Evo, on će prvo početi. Sad se svađa s nama. Idemo, on počinje da pimpuje. 2, 3... A daj, brate, nisi pili u krenu da su počeli svi. O 3 put je sam, ajde. Jedi govno. 1, 2, 3. 3. 3. Ajde. Ima još 3 puta da pokuša da napimpuje do 5. Sad imam 4, tako? A daj, brate, ne možeš kad je plašalo. Evo, daj da ja probam. Gledajte sad, ovaj profesionalizam. Vidite, poprostivaju u pravo. 3, Čekaj, loš sam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Bravo! Daj. Idem tako se jako drma, ne možemo baš da snimamo. I crossbar challenge ne znam da li će da bude. Vidite? Skoro u moj prozor. 2, 3. 3 daš jednom. Probaj kolenom. A da, nema. 1, 2, 3, 4, 5. Uspio je 4. Fali mu još 1. Bravo, u moj prozor je pogodio. Daj da snimam. Evo, vidite ovu. Ostavit ću tu tablet. I ako neko bude da zajebamo školu da mi će bati na... 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ha! Skill beat. Skill beat. Na. A ovo se samo sad zeca. A daj, brat. 5 lanci. Daj. 4. 5, Alen. 4, ne. Samo hoću da osvaja. A daj, glupavo drvo smeta. On ne zna da igra futbal. On ne zna da pipu, zato mu ja poslušam. Inače, on ne zna da igra futbal, zato mu ja... Da sam rekao sere. Hvala, ne zna da šute loptu kako treba, zato mu ja to puštam ljudi. Skoro sam ga u glavu pogodio. Da. Gledaj, sada profi. No, daj. Daj ovako. Ponovo on moj prozor. Ali ja gledaj, stavi tu kameru. Pa moram. Čekaj da zakonju tu. No. 1. Od petla, vidi. Zaveži, hajde. Ne znam da veže petla. Znam da veži, nego ne znam da veži. Koliko si imao? 4 minuta. Šta ćemo raditi? Prečka challenge. Crossbar challenge. Ja sam počekao. 4. 4 bitches. Sad imam 5, ajde. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 je uspio. 6 je uspio. Ali nije bilo. I ubio se, vidite. Sad ja uzimam loptu. I idemo da gađamo prečku. Vidite, prečka nam je ono skroz gore na kapiji. Ja gađam, ti si prvi počeo da pimpuješ. Drži.
se vidi Alen? Da sačkaj. Da, vidi. Nije za malo, sad ti, sad ja. Tako da. Pazi. Sačkajte, ide auto. Crveni. To je predsjednik kluba Sakre. Idemo. Treći i zadnji put. Ja ovo sve puštam. Stop! Daj sad ja. Sad ide Miško Piško. Ali, tako zvani Luka. Sačekajte da očistim kameru. Vidi se dobro. Po zemlji. Može dodaj da se namestim. Ide auto. Danas će izaći 4 ili 5 klipa. A možda će i kasnije izaći zato što dok se sve učita i to je. Evo sad ću da vam pokažem jedan mali trik. Ajde, napadni me. Hop, između nogu, opa. Opa. I to bi bilo to, nastavljamo da gađamo pičku. Ili ti crossbar challenge. Vidite malo ako je sunce. Ako se ne vidimo. Pam. Za malo. Stižete poruke nekakve, ali nema veze. Ima devojka zvanu Sara. A nema da nadigneš. Ide. Nema pojma, ja sam winner. I 1-0 za njega. prvi sad gađam, drži. No, ga je bolje što sve godine. Ali u Minecraftu nikad. U Minecraftu nikad, jaoj. Gledajte, gledajte. Sam treba da uđeš pod nju. Ćao! Majmun. Dođi, majmun vrhunski. Ja ti kom nalen. Pogodio me. U buljašnicu. U buljašnicu. Jaj, dobre, to! Za malo da, Valka mu falilo da pogodi. Ljudi, ovo će biti najbolji video, ali nemojte da mu komentarite. Ovo je mnogo glup. Nema da šutne loptu. Ja ga to sve puštam, ljudi moji. I jedno zato ja to puštam. Vidite onu babu nešto mu dara sad. Vidite neko. Idi po loptu, ajde. I vidite kako mi nabacio sam to. Hop. Baci! Siba! Daj! Dodaj! Ostani tamo, desi! Vidite ljudi kako ćemo sada šutiti. Sorry. Ajde, Alen, gađi prašku, imaš 2. Pokušaj, ljudi.
Aj. I da li će biti ovo gol? Da će obriti prečka. Ponovo centimetar. Evo, drži. Drži! Sad Miško ide po loptu. Ovo je centimetar ih i fali ovoliko. Znači... Opa! I završila na drvetu i pala dole. I sad ćemo da vam pokažemo kako smijete. Hop! Preskočio sam ovo. I Miško je preskočio. Ja sam Spider-Man! Jo. Daj da radim sad ja! Sad ide Miško da radi crossbar. Sad ćemo da legnemo na travu i da ga snimamo kako se bruha. Šalim se. Mama ti se bruka! Zabijenća. Zabijenća znači ubit ću te. Malo ga ovako. Miško sad će res. Čak malo ga ovako ne može svidjela. Miško, ništa. On sad je tamo. Ništa. Izgleda da Miško nije za ovo. On ne zna da gađa. I još ćemo raditi šuteve. Sačekaj Miško. Šutat ćemo svako 5 puta. Da. Šutat ćemo 5 puta i ko pogodi više, taj je pobedio. Evo ga Miško. I ništa.